Ah ouais. Ah ouais. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Pecanja sa rekijem. Malo prije padala je kiša i rekao ajde odemo da vidimo kakva je situacija posle kiše. Malo je voda mutnija, ali probat ćemo to da iskoristimo u našu korist. Tako da lupite like, krećemo polako. Ovamo da vidimo. Ovdje je moguće da imamo nešto. Evo je. Opa. Ode. To dobro. Dobro, ali ga ne uze dobro. Thank you.
Vidio sam je. Promašila ga je. Ogromna riba. Imali smo udarac. Ajde probamo opet. Moguće da se zakačila. Tek sam sad video kolika je. To je ta. Znači moram da ga bacim tačno. Mislim da se nabola. Mislim da se nabola. Dobro, bila je velika, ne znam zašto ne bi uzela dvojku. Realno. E, ovdje je idealno mjesto za mepse. To ćemo sivog da stavimo. Ajmo da vidimo. Evo je, ode. Danas padaju ribe. Zbog čega ne znam. Ajmo da probamo ovdje na ono mjesto gdje nam je spala ona velika, to jest nije spala, malo se možda zakačila. Ajmo da probamo opet, stavio sam EPS jedinicu. Možda ga uzme, nikad se ne zna. Pretpostavljam da je ova riba i dalje u njenom skrovištu. Znam kad sam bacio namo, bukvalno je krenula za njim. 2-3 put ga je... 2-3 put ga je promašila. I onda ga je na kraju uzela nekako. Da vidimo šta je ovo. E, sad je okej. Okay. Evo je. Evo je. Evo je, upravo to. Upravo to sam rekao. Evo ga ručak, braćo moja.
Lepa riba. Lepa riba. Uzela ga je baš dobro. Da li se snima? Naravno. Evo je. Ajmo da je slikamo. Znao sam. Nema šanse. Nije malo šanse da se raskači. Znači, nije malo šanse. Neka je tu. Evo, otvorim ruku. Posto baterije, sad ćemo da stavimo drugu bateriju. Evo je, braćo moja. Znači, baš dobra kalifornijska. Ta ide u kesu. Samo da vidimo da li imamo kesu. Imamo kesu. Znači, ta ide u kesu. Neplanirano, ali odlično. Biće lepa večera. Ajmo da probamo još jednom. Ajmo da vidimo da li ćemo moći da uhvatimo još nešto. Nikad se ne zna. Jer ne znam da li je to ova riba bila što se zaletela moguće. Delovalo mi je kao da je potočna pastrmka, ali nisam mogao sa sigurnošću da kažem 100%. Vidio sam još jednu manju da je krenula da juri mepsa pre toga. Tako da, kao što vidite, jedinicu ne maši. Jeste da dvojka ima bolji rad, ali jedinica je manja i lakše je uzme. Znači, ja sam isprovocirao, 100 puta sam bacio i 101. put ga uzela. Znači, provokacije su urodile plodom. Mada je ovdje malo teško zbog granja, ali treba biti uporan. Još plus se voda počela bistriti, što je još bolje. Alga je zgutala, znači, sve tri su joj se zakačile. Ajmo da vidimo još malo. Pošto znam da ovdje ima još riba. Evo je, opa, i ova je dobra. Evo je. Znao sam. Laganica, a? Dobro, ova je manja. Ova je manja.
kako na map sa keca. Kako na map sa keca. Ide laganini, a? Ajmo nazad. Znači sad je već 5:30 i vjerovatno su počeli da izlaze iz njihovih skrovišta. Tako da to je ta druga koju sam imao u planu da uhvatim. Baš ga je agresivno pojurila, ali vidite, znači ne mora da znači da neće, ako neće u tom trenutku. Definitivno su ribe u njihovim skrovištima, znači. Zakačio sam ovo. Nadam se da ih nisam poplašio. Ali to je dobro. Jer više neću kačiti za to. Ja, braćo moja, došli smo do kraja današnjeg ribolova. Bilo interesantno, imali smo nekoliko spadanja, ali kao što vidite, naravoučenije, budite uporni. Znači, zabacujte. Još ako je dobro mesto, isplati se zabaciti 100 puta, jer nikad ne znate šta se tu krije. Tako da, to je to. Hvala vam još jednom, lupite like, zapratite me na Instagramu, pecanje sa Rekijem, subscribeujte se i to je to. Mi se vidimo u nekom sljedećih pecanja. Ćao!